Firma postoji od 2012. godine, od kada konstantno raste i trenutno broji nekoliko stotina zaposlenih radnika. Bavimo se raznim poslovima fizičko-tehničkog obezbeđenja, od obezbeđenja objekata, obezbeđenja manifestacija, bavimo se gradnjom i tehničkom zaštitom i svim ostalim potrebnim stvarima. Do sada imamo onako veliku referencu ozbiljnih događaja koje smo radili, na koje smo izuzetno ponosni. Radili smo sa veoma rizične događaje i sa veoma važnim svetskim zvezdama, uključujući Prodigy, uključujući koncert Madone, Nick Cave-a, gomile drugih velikih svetskih izvođača, takođe i domaćih, apsolutno ja mislim da smo skoro sve domaće izvođače do sada radili. U pitanju su milioni posetioca, znači sigurno mogu da kažem preko nekih 7 miliona posetilaca raznoraznih događaja. Mogu sa ponosom da kažem da je svaki koncert i događaj prošao potpuno, apsolutno bezbedno i da nikada ni jedan radnik Interseka, ni jedan zaposlen u Interseku nije dobio nikakvu prijavu, niti osuđivan. Naravno, sa ponosom možemo da kažemo da učestvujemo i u obezbeđenju najvećeg muzičkog festivala u regionu, Exit festivala, da imamo svake godine od 2013. pa nadalje nekoliko stotina angažovanih ljudi. To je prilike preko 2 miliona posetilaca samo na Exit festivalu koji su bili, a i sami znate sa kojim uspehom i sa kojim ponosom Exit festival predstavlja nas i kao grad i kao državu. Mi smo bili prisutni na samom događaju, odnosno ja lično sam takođe bio prisutan na događaju na osnovu zahteva Uprave za zajedničke poslove grada Novog Sada, sa kojima imamo sklopljen ugovor za obezbeđenje više objekata koje redovno obezbeđujemo. Na osnovu člana ugovora kojim je predviđeno kada je njima neophodno dodatno obezbeđenje za raznorazne aktivnosti koje oni imaju ili situacije, mi smo dobili zahtev da se dana 21.7. za vreme održavanja Skupštine grada odazovemo i ispunimo našu obavezu u smislu da pošaljemo 35 izvršilaca kao neko ko je neophodan za normalno odvijanje same sednice ove Skupštine grada. Jedna grupa građana izrazila želju i javno pozivala medijski kroz razne društvene grupe da se toga dana okupe ispred Skupštine Vojvodine i da se na neki način iskaže nezadovoljstvo, odnosno kroz raznorazne poruke kojima su građanima slali, prekine sednica, da se uđe u Skupštinu Vojvodine. Mi smo imali iskustva sa tom grupom građana na prethodnoj jednoj javnoj raspravi kada su oni pokušali da prekinu javnu raspravu tako što su polivali ljude vodom. Na jednoj sednici su čak i prekinuli rad javne grupe za raspravu ili kako već. Na drugoj naravno nisu uspeli i verujem da je to negde njih i naljutilo jer nisu uspeli u svojoj nekoj nameri. Mi smo mogli da očekujemo takvu vrstu ponašanja, pošto su oni to već iskazivali ranije i u koordinacijom sastanku sa policijom napravljen je jedan dogovor i plan delovanja na koji način ćemo da rešimo. Naš zadatak je bio da omogućimo bezbedno održavanje same sednice, da ne dođe do ugrožavanja odbornika i svih ostalih zaposlenih koji treba da budu tamo, između ostalog i novinara. U tom dogovoru napravljen zahtev prema nama da se formira jedna linija uz pomoć zaštitnih ograda koja je trebala samo da označi zonu kroz koju bi trebalo odbornici da prođu kada ulaze u Skupštinu da obavljaju svoje obaveze i dužnosti. Počelo da dobija neki izgled da će da se dese neke tenzije, sve je tako zvučalo. Moji ljudi koji su tu bili, slušajući razgovore, njihove dobacivanje i tako dalje, su već predosećali da će doći do nečega. Međutim, mi i dalje nismo ništa reagovali, nego smo prosto profesionalno radili svoj posao i bili smo tu fizički prisutni da bismo eventualno osujetili neki pokušaj napada na objekat, na lice. Onog momenta kada su odbornici krenuli da ulaze u Skupštinu, tog momenta
iznenada kreće, da kažem, napad na zaštitne ograde, koje su oni jako vukli, podizali, gurali, očigledno znajući tačno šta rade. Na svim snimcima se jasno vidi da obezbeđenje u tom momentu nije reagovalo, niti je bilo što drugo. Pokušavali smo da zadržimo prosto to ogradi, da održimo tu neku formaciju kao neku zaštitu i nas od njih. Međutim, oni su bili mnogo jači u tome, jer da smo mi jače intervenisali, vjerojatno bismo povredili nekoga od njih. Iz tog razloga nismo jače intervenisali, ali smo se nakon toga postavili tako da smo svojim telima zapravo sprečavali njih da prodru u taj prostor kojim su još uvijek odbornici ulazili u sam objekat. Moram da napomenem da se to sve dešavalo u prostoru između zgrade Banovine i zgrade Skupštine Vojvodine, koja predstavlja takođe štićeni prostor i koji je zapravo deo tog objekta. Da smo mi, jedino smo tako mogli da vidimo da na neki bezbedan način omogućimo poslanicima, odnosno odbornicima, da uđu u Skupštinu. Nakon nekog vremena se njihova agresija pojačavala, oni su nasrtali, pokušavali su da protrče, da zatrčavali su se, udarali su se sa nama u tom nekom smislu i vraćali se nasad, i u tom momentu je policija donela odluku da se dovedu određene policijske snage koje očigledno bez njih ne bi se mogli dalje raditi, i oni su zauzeli liniju odbrane zajedno sa mojim ljudima. Ja sam lično očekivao da će u tom momentu da se situacija smiri, jer prisustvo uniforme je nešto što ipak označava mnogo veći autoritet. Policija je neko koji ima mnogo veće ovlašćenja i, nažalost, do toga nije došlo. Došlo je do rasplamsavanja čitave situacije i njihovi napadi, sad ovoga puta i na službenike obezbeđenja i na policiju, su bili sve intenzivniji. Jasno se vidi da su zadavali udarce pesnicama u potiljak, udarili su štitove, vidi se čak neki aktivisti ili demonstranti koji su glavom udarali u štitove, pokušavali su nekoliko navrata da otmu štit i uspeli su u jednom momentu jednom policajcu da otmu štit, i sa tim štitom su se dobacivali, verovatno su hteli da ponize policiju, da im pokažu kako oni to mogu bolje da urade. Dalje je usledilo gađanje policije i službenika obezbeđenja dimnim bombama, koje su izuzetno otežavale naše disanje u onim uslovima na onoj visokoj temperaturi, to je bilo nepodnošljivo. Zatim su nas polivali farbom, gađali su nas kamenjem i tako dalje i tako dalje.